pošto je danas, dragi gledaoci, najveći hrišćanski praznik i kao što vidite, da se moja energija maksimalno podigla i da mi osmijeh od ova duva. Jer mogu da vam tvrdim da slađi gosti u ovom studiju nisu ulazili. I danas ćemo malo da posvetimo ono što je najvažnije. Porodica, prijatelji, a nada sve djeca. Jer na mladima svijet ostaje, a ove moje tri gošće ovdje su jako... jako, jako pametne, jako najslađe, sve onako predimenzionalno. Kao što će biti i ovo što ćemo sada raditi. Tako da mislim da je vrijeme za moje tri gošće. Dobar dan i dobro mi došli u studiju na današnji praznik. Prvo što ću da vam kažem, jeste da ste mi mnogo lijepe. Da ste mi, jel mogu neke osmijehe da dobije malo? Ne mogu li malo? Ne može, jeli? Zlato moje, ti i ja smo se ukombinovale danas, jel tako? Jel ovo tu zajedno furamo? Pogledajte mi, dragi gledalci, koliko su mi slatke moje ljepotice tri. Jel može li ona? Može li ona? Ona je iz bazona. Ona je iz bazona. Ne smaraš, kaži. Znači, ali najbukvalnije. Dobro mi došlo da naše se družite sa mnom, moje dvije koleginice tu. Poslije ćemo da pokažemo ljudima kako ste vi to, šta ste vi to radile zapravo na ovoj jednoj... Čini mi se su ljudi čak i gledali zapravo u dva, možda tri. Ali vi dobijate jedan poklon od mene za to. Nije zapravo od mene, nego od našeg dragog urednika Pande. Nešto smo vam spremili. Ali o tom potom, o tome ćemo malo kasnije. Do tada bi trebala jedna od mojih dragih organizatorki i sefa samo da izvadi taj poklon. To je, to vam je urednik tamo spremio. Recite mi kako ste? Dobro. Jeste dobro. Pitaću tebe za početak, kako ti pamtiš zapravo od malena? Kakvi su to običaji u tvojoj kući? Pa, prvo farbamo jaja. Ko je zadužen za to, iskreno? U moje porodici ti je uvijek bilo, znači, obično je moj tata to radio sa mojom mlađom sestrom, ja ti ono kao budem sa strane, kao podržavam. E sad, kako je to u vašoj kući? Pa, kod nas je uglavnom mama i onda i mi nekad pomažemo. Mm-hmm. Osim toga, koje jaja ti najviše voliš? Da li voliš ovu lukovinu ili ipak voliš boje? Boje. Boje? E, koje su vaše omiljene boje? Ljubičaste. I moje isto, girl! Evo i tu se mečujem. A koja je tvoja omiljena boja? Plava. Plava, volim i plavu. E sad, kad se izmiksaju plava i ljubičasta, onda dobijemo jednu kraljevsku plavu. A koja je tvoja omiljena boja, zlato? Crvena. Crvena! Evo imamo ove lukovine. Koja ti se od ovih crvenih najviše sviđa? Ti se sviđa više ovakva crvena ili ovakva crvena? Ovakva. I meni isto. Isto smo pomislile. Ko farba jaja, mama farba jaja? Kad je Vaskrsa, ti sa njom, jel ona uzme da farba jaja? Ti joj pomogneš? Sigurno. Sigurno? Sigurno ne mogu ljudi. Ljudi moji, pogledajte, najslađa je na svijetu, bukvalno. E sad, recite vi meni, volite li Vaskrs? Kao, volite li da idete u crkvu sa mamom, da bude to neki običaj? Hoćete li vi tako jednog dana htjeti da, kad budete vi imali svoju dječicu, da nastavite te običaje? Mislite da je to bitno? Mhm. Moraš ti da mi odgovoriš nešto, da mi kažeš nešto. Ja mislim da jesam. A sad sa drugarima, kako to sad ide? Je li vam se desilo nekada je pao Vaskrs taman kad trebate u školu da idete sljedeći dan? Je li bilo pobjede kad je u pitanju udaranje jajima? Meni se nije desilo. Nije. Jel da? Ne mogu ni ja više se sjetim. Pomjera se nešto stalno, ali da, jel volite sa drugarima? Jel imate taj običaj isto? Čemo mi danas da se kucamo jajima? Jeste li to radili sa vašim drugarima? Pa, sa drugarima ne, jer uvek kad je Uskrs. Vrijeme za kuću, jel da? Da, a tad ne idemo u školu raspustiti. Mm-hmm. A da li biste možda sad, tipa kad budemo, uzet ćemo mi da se kucamo jajima, nećemo još. Jel znate kako se pravilo čestita Vaskrs? Samo sekund. Hoćemo da naučimo zajedno to, taman možda da naučimo naše najmlađe, drage gledaoce. Znači, ko ja tebi kažem Hristos Vaskrse, ti meni kažeš? Vajsin Vaskrs. Tako je. Hoćemo sad za sve Hristos Vaskrse? I ti meni kažeš, vaistinu Vaskrse. Vaskrsa. Ljudi moji. Mama, mi samo malo dođi, moram ovako da te zagrlim. Ja prosto moram, ne mogu. Mi ćete u šacu sve vrijeme. Ajmo, madam, Hristos Vaskrse. Vaistinu Vaskrse. Dakle, ljepotice moje divne. Evo ćemo sad da uzmemo jaja, da se malo družimo sa jajima. Evo, ja ću uzeti jednu. Vi uzmite jedno,
Vi me dam, uzmite jedno, vi ćete ovo, Ljubavice, ti ćeš ovo, to je tvoje jaje, to smo tebi namijenili posebno. Uzmite po neki marker koji tu imate, pošto naravno običaji nalažu da se jaja farbaju petkom, ali pošto je danas veseli najveći hrišćanski praznik, vi izaberite šta ćete vi da napišete ili možda da nacrtate na svom jajetu. I mislim da bi to bilo nekako jako dobro, da nekako smislite da li ćete da pišete, da li ćete da crtate, nije ni bitno. Bitno je da ovo okovječimo i da vidimo koliko smo talentovali. Ja sam za crtanje, znači, budi bog sa mnom, ali ajde, potrudit ću se. Prosim. Mhm. Kako ide, Ljube? Crtaš li mi nešto? Jel to za mene nešto crtaš? Jel može za mene nešto da nacrtaš? Ja bi jako voljela da za mene nešto nacrtaš. Šta je ono što volite da crtate, vas vi? Ili volite li uopšte crtate? To je još bolje pitanje. Ja volim, ali sad sve zavisi. A šta voliš da crtaš? Šta je tvoje omiljeno nešto da crtaš? Pošto ja nisam nešto neki crtač. Ali Ferdi jeste. Morala sam. Šta voliš da crtaš, draga moja? Možda, na primjer, neko cvijeće ili... Evo, ja sad crtam cvijet, mi vjeruješ, nisam ja znala. Isto. Eto, svi crtamo po neki cvijet. Pa ja sad ne crtam cvijet, ali dobro. Nema veze, šta god da mi crtaš, crta. Joj, Smajlića si mi nacrtala. Mnogo slatko. Evo, ja crtam neke cvjetiće, ja ću sad uzmem još jednu boju, pa da nacrtam nešto drugo. A ti, srce moje, voliš i ti da crtaš? Voliš da crtaš, jel da? Baš me zanima šta ćeš da mi nacrtaš. Evo, ja ću uzeti zeleno, ti možeš sad plavu da uzmeš. To je to, samo smo se zamijenile. I mislim da je ovo jako lijepa stvar koju ćemo pamtiti. Jel volite praznike generalno? Zato nije nekako najljepši period, da budete sa porodicom i sa najbližima. Ja isto mislim. E, dok moje ljepotice crtaju i dok mi njih budemo ostavili da one crtaju, mi ćemo da odemo na jedan mali slatki prilog zato što su sa mnom koleginice u studiju. I to, vidite kakve koleginice su u pitanju. Odvojili smo vam jedan segment gde su oni nama, voditeljima, postavljali neka neobična pitanja. Kakve smo odgovore dali i kako su se one pokazale kao volonterke u studiju, zapravo to je bio jedan naš eksperimentalni studio koji ste imali priliku da gledate u dva, možda tri. Idemo na jedan jako zanimljiv segment. Voditeljke pitaju voditelje. Koja vam je omiljena žirafa? Okonjina! Kakav, kakav, pa nije, naš Denis Napas je malo dete za zapravo njega. Omiljena žirafa mi je zebra iz Madagaskara, što glumi Chris Rock. Omiljena žirafa mi je žirafa koju sam upoznao u zoološkom vrtu u Jagodini. Pa, to je jako dobro pitanje. I hvala lepo što ste mi postavili ovako lepo pitanje. Omiljena žirafa, pa mislim, ne znam koliko vrsta žirafa postoji, ali meni je omiljena žirafa, žirafa ili baby žirafa. E, volim baby žirafe, male žirafe. Žirafa? Žirafa. Pa omiljena žirafa bi mala žirafa. Žirafa? Ona sa tačkasta žirafa. Okej. Okay. Omiljena žirafa mi je ona žirafa koja nosi kravatu na vrhu vrata. Da li pevaš dok se tuširaš? Da, obavezno. Imam par pesama koje stvarno volim da pevam dok se tuširam. Pa, neretko pevam dok se tuširam, uvežbavam neka vibrata i neke trilere. Da, obično pevam dok se tuširam neke pesme koje su mi tu u glavi od kad se probudim ili neke pesme na kojima nešto mi radimo tu pravim. Pevam.
Koncert neki. Koncert napravim, da, pevam razne pjesme, baš tu ima svega, i pjevam na razne jezike, jer samo dok se tuširam i pjevam, znam onaj, te razne jezike, inače ih ja ne znam, samo dok se tuširam i pjevam. Ja sam mislio napraviti nastup, ali ja ne znam da pjevam, znam samo da pjevam po tušem. A glupo mi bilo da ponesem cijeli tuš na nastup, da bi mogao da nastupam tamo, tuširam se, da me ljudi gledaju, onda nisam nikad, eto, baš, a želja mi je bila da napravim tu tuš karijeru. Apsolutno pjevam, ali na mađarskom. Odrepujem sve na mađarskom i minden opiješe ted ben hit kuz napisere pet ben, ovako. Kako ne, imam svoj koncert svaki put kad se tuširam. Arena, znači. O Silvane do Nirvane, ne bi vjerovala. Da li pevaš dok se tuširaš? Ne, uglavnom tuširam dok se pevam. 12. Je to tačno odgovor? Ne. Nije. Koliko ima nogu mrav? 6. I 6 sam i rekao, dva mrava imaju 12. Ha, ha, to niste čuli, dobro. Pa ima jedno 4 nogu, 4 ruku. Pa ima sigurno, mora da ima 6. Mrav ima nogu. Da. A, sve zavisi. Postoje mravi, mravi su toliko jaki da oni mogu da idu iako im nedostaju noge. On sa jedne strane ima 4-5 nogu, sa druge 5 nogu, znači sve skupa ima 10. Ali mravi su toliko moćna bića da čak i ako im nedostaje određeni par nogu, oni mogu da šetaju. Mrav ima 8, ali ako mu polome jedno ima 7 nogu. Dobro. Pa ja mislim 4, ne? Običan mrav ima ovo sa dve, kako ide, dve napred, dve nazad, ono. A zavisi koja vrsta mrava, zato što i od mrave ima ono više vrsta, ima manji mrav, ima one velike mravovi, oni imaju koji grizu, a imaju oni koji ne grizu i tako dalje. Od 4 do 8. Zašto je Toma miš, a Jerry mačak? To znam. Zašto je, kako bre, Toma miš, a Jerry mačor? Prevarile su me. Miš Jerry, zato što je to moj najbolji drug, a Tom je mačka zato što je Tom jedan loš dečak. Kad smo bili dečaci, on je stalno mom Jerryu namešto neke zamke. Jerry je miš, a Tom je mačka. Ja gledam crtane i dan tako danas. Zašto je to miš Jerry mačka? Možda su me izjeznule, ne znam. Pa ja mislim, tako su odličili one Hane Barbere ili koji su radili, oni ljudi koji su crtali, tako su odlučili da to bude tako, pa su ako su oni tako odlučili. Ali gledaj, sad moglo je bude i Jerry mačak, a Tom da bude, kako se zove ona život, miš. Ali, pitanje je zašto je Tom miš, a Jerry mačak? Pa zato što tako su odlučili, oni ljudi koji su radili, brate. Ali nije. To... Dači. Ali nije. Zato što je ovaj Garfield brat od tetke. Koje je boje ogledalo? Ogledalo je duša očiju. Toga me je strah ogledalo. Ne znam koje je boje. Mislim da je bezbojno, da se može reći tako, da je nekako bezbojno. Ali, mene je uvijek zanimljivo, možda ste vidjeli one snimke na internetu, kad ti staviš ovako papir, i staviš svoju ruku i pogledaš iza na ogledalo, ono vidi tvoju ruku da je iza. A kako vidi tvoju ruku da je iza, ako si ti iza, a ne vidi to od papira, recimo ja sam skroz, to sam nekako, nije mi jasno. Kako je dobro kada je dobro. Obožavam ovo pitanje. Pa boje ogledalo, pa ne znam, brate, pojma nemam. Pogledaš sebe u ogledalu i vidiš one boje koje ti emituje ogledalo, koje vidiš. Bravo. Vidiš sebe i ono šta imaš na sebi i ima takvu boju. Koje boje je ogledalo? Moje boje. Zavisi koga gleda. Ogledalo je boje onog sakoa koji obučemo taj dan. Gde se nalazi krivi toranj u Pizi? Ovo je jednostavno. Dakle, krivi toranj u Pizi se nalazi pored, dakle, to je dole kod... kod Lajkovca, tačno. I zove se krivi toranj u Pizi zato što stoji pravo. Eiffelov toranj? Ne, krivi toranj u Pizi. Krivi toranj. Što bi bio krivi toranj? Pa zato što je kriv. Pisa je u Italiji. Zamisli, u Italiji. Nije u Pizi, znači u Kragujevcu, ja mislim. Da li je slađi beli ili crni krem? Crni, mnogo slađi. I zapravo, mene ne vole, moji, većina ljudi ne voli da meša crno-beli. A ja uzem pa pomešam sve, crno-beli onako, i to hleba i jogurta. Jeste jele nekad evrokrema hleba i jogurta? Crni. Crni krem je prirodan krem,
i pravi krem. Ja mogu jesti i crni i beli krem, volim oba, volim ono da miksam i sve to, ali mislim da je crni kao krem nekako mi je to. Kad mi kažeš krem, meni prvo padne na pamet crni. Ja mislim da je slađi beli krem. Kao euro krem, da, sad razumijem. Pa crni, apsolutno, zato što onaj beli je napravljen od mođorova, kako se to kaže, srpski fulešnika, verovatno od belog, a crni. Meni crni, ali obožavam bijeli isto. E, vidiš, to nikad nisam razmišljao. Čornej. Da li niski ljudi mogu da prate visoku modu? Ovo je Filip Đumić postavljao pitanje. Da li niski ljudi mogu da prate visoku modu? Da. Pa samo ako imaju dobar odraz. Mislim da oni koji imaju dobar odraz, oni mogu. E sad, da li je to odraz u gledalu, to ne znam, ali eto. Niski ljudi nemaju potrebu da prate visoku modu zato što su oni šarmantni i njih moda ne interesuje. apsolutno da. Znači, sad bi trebala se obratiti svim svojim muškim kolegama, je li? Pa valjda. Pa nešto mi nisu moderni, odmah da ti rečem. Ja sam nizak, tako da ja ne pratim visoku, ja pratim ovu... Nisku. Malo, da. Dobro. Malo perifernu modu. Ako baciš praznu flašu vode u vodu, je li voda u flaši ili flaša u vodi? Flaša je u vodi, zato što je čep zatvoren. Prazna flaša vode? Da. Onda je flaša u vodi. Pa flaša u vodi. Ne? Jeste? Kako ste vi dobre voditeljice? Obožavam vas. Jedno i drugo je. Pa flaša je u vodi jer je ona bačena u momentu kad je bacim vode, u nju vjerovatno nema. A sad zavisi da li sam bacila flašu koja je puna vode ili sam bacila praznu flašu. Jesi mi rekla praznu flašu? Da. Pa znači flaša je u vodi. Mislim, ako se flaša napuni vodom, onda je puna flaša u vodi. Zavisi sa koje strane upala u vodu. Ako upala na dupe flaša, onda se nije napunila, onda je samo u vodi. Ako je upala na glavu, onda je i voda u vodi i flaša u vodi. Flaša je svakako u vodi, zato što je vode više. Da vam dam jedan veliki aplauz koliko ste samo pokidale u ovome i samim tim Red televizije je odlučila da vas nagradi. Pošto ste bile fantastične koleginice, pošto ste osvojile show na našem okupljanju. Samo, kolega, ako može, samo, mnogo mi je vruće nešto. Mnogo mi je vruće nešto, kolega. Baš mi je vruće. Svaka čast, koleginice. Svaka čast, koleginice. Bile ste fantastične i voljele bi da vas imamo u našim redovima. Red televizija vas nagrađuje zato što ste ukrali show, ali na profesionalan i pravi način. A za tebe, ljepotice moja, eto tako, samo zato što si najslađa na svijetu. I zato što si ovdje sa nama danas. Srce lijepo. Eto, pošto ste sada pokidale, ja bih vas zamolila, morat ćete još jednom dok vi smišljate u glavi moje, nadam se, smislili pitanje za mene. Morat ćemo da ponovimo ovo. Vrlo uskoro. Do tada, hoćemo da pogledamo jaja. Kolege, da li se slažete da je vrijeme da pogledamo jaja možda ili ne? Da? Ne, može neko da mi klimne glavom. Vas pitam iza kamere. Pa klimni mi kamerom, brate. Kako nemate taj moment? Hvala puno. E, ajmo sad da vidimo. Idemo od ćoška, ovamo. Jesam to ja? Jesam to ja, Šašavica? A šta je to iza što si naslikala? Baš me zanima. Ovdje imam jedan cvet i ovdje imam jedan oblak. Jedan oblak slatki, pa taman. I oblak, i cvet, i sve što nam treba za proljeće. Da vidimo srce moje šta je naslikalo. Joj, mene! I od tomu vamarica. Vamarica, ti si mala slatka vamarica. Mnogo ti je dobar. Ajmo, idemo dalje. Moje najgore, čisto info. Idemo cvjetići, ono što nam poručuješ, kako se osjećaš. I pa smo naslikali cvrtiće na kraju. I za kraj, najgore jaje u univerzumu. Ta-ta-ta-ta. Moje jaje. Ja sam naslikala cvjet. Ovo ne znam što je. Ovo je trebalo da bude sunce, ali ja sam stvarno dala sve od sebe. Ja sam vam rekla, ja ne znam to da radim, tako da nije do mene. Neka bude da nije do mene. Mi ćemo naša lijepa jaja da stavimo ovdje. Molim vas, dodajte mi vaša lijepa jaja.
Hvala puno. Evo ovdje imamo isto jedno. Red TV, jaje. Kako se ga? Malo se razmrljao. Pa jes malo, ali nema veze. Ima još jedno, ne znam gdje. Pa ne znam gdje su nam ga stavili, ali nema veze. Neka su nam ga. E, sada, drage koleginice moje, jeste spremni da postanete koleginice opet? Da. Koleginice su sa nama u studiju. Idemo sada da mi postavljate opet pitanje. Evo, ja sam spremna. Pravimo se da je ovo vaš studio. Ovo je sad vaš studio, ja sam došla gost. Dobar dan, bolje vas našla. Dobar dan. Dobar dan. Jako mi je drago što sam kod vas u studiju. Moram vam reći da vam je stvarno ovdje jako prijatna atmosfera. Onako nekako praznična, da ne kažemo. I vidite vas, radite, a praznik je. Svaka vam čas. Povećanje plate, molim vas ovamo, koga trebamo da zovemo? Alo, Miško! Povećanje plate za moje drage koleginice. E sad, pošto su naši dragi gledaoci vidjeli kako ste nam neobična pitanja postavljali, hoćemo da ponovimo to? Može. Ajde, spremna sam, pucajte. Ja imam jedno slično pitanje kao što je bilo, samo su sad drugi likovi... U redu. Zašto je Miki patka, a Paja miš? Na tu foru si htjela da me uvatiš. Ali Paja je patak. Dobio zadatak da poljubi patku u glavicu slatku. Paja je patak, a Miki Maus je miš, je li tako? Ti si mi samo zamijenila ulogu, a? Da. Da, kako? Vidi se čije su čerke. Pametne. Ajde, moraš sad mi postaviš neko pitanje. I ja imam slična pitanja. Koliko stonoga ima nogu? Sto? Da. Je li ima sto? Da. E, zamisli. A znaš ono, kao tako je očigledno da ako ga lupim, onda ne znam ono da li će biti ispravo. Imate li još neko pitanje za mene? Moram da razmislim. Moraš da razmislim? Ako si nespremno došla. Je moguće to? Šalu na stranu. Dođi vamo, zlato moje, kod mene malo. Pošto ste se pokazali kao voditeljke, da li je ovo možda nešto? Dođi kod mene. Koliko je slatka. Ti ćeš ovako malo kod mene, može malo kod mene. E, pošto ste ovako fantastične koleginice, jel možda razmišljate o ovome kao nekom poslu kojim biste se bavila? Da, možda. Šta je stvarno ono što želite da budete kad porastete? Još uvijek ne razmišljam toliko, ali imam mnogo profesija kojim bi se bavila. Ajde, navedi mi neke, baš mi interesuje. Voditeljka, policajka. Mm-hmm. Policajka? A zašto bi da budeš policajka? Zato što policajci pomažu ljudima. A ti želiš da... A pa dobro, i ljekari pomažu ljudima. Da. Da li bi možda tijeli i ljekari? Molim vas, treba nam dodatak, slobodno snimamo. Gospodje, vi ste jako bitan dio ovoga ođe. Hvala vam puno, madam, divni ste. Jel, idemo u grad posle, a? Pa nam treba torbice, dobro. A šta bi više voljela da budeš, voditeljka ili policajka? Voditeljka. Vidim ja da ćemo mi da se družimo kad ja budem stara i oronula i više me ne budu htjeli ispred kamere. Znam ko će da me zamini. A ti, darling moj? Pa, ja bih voljela da budem ili voditeljka ili doktorka. Kako vas vidim, dvije sestre, kako kidate. Bukvalno kako kidate. A recite mi, imate li simpatije? Kako nije htjela da mi kaže zbog mame? Kako se zove? Nećemo da kažemo kako se zove, a? Jel on zna da ti je simpatija? Ne zna, jel? To mi je najslađe. Kako? Nećemo pitati, ali jel imaš simpatiju? Ne. Nemaš simpatiju? E, tačno su se podijelile. Ivana, tačno su ti se podijelile. Znači, ono, ova, ono, mrtvi Njemac, ono, prelagala. A koja je emotivnija? Jel starija emotivnija, a? Jeste malo, a? Tako mi djeluje, bukvalo. Ona, ono, hladne glave. Ne znam, imaš ti simpatiju? Ima. Imaš simpatiju. Kako se zove? Hoćeš da mi kažeš? Ajde, reci mi, neću nikome da kažem. Bubamara. Kako? Bubamara. Bubamara ti je simpatija. Jel ga zovu Bubamara ili inače? Bubamara. Dobro, neću nikome da kažem, obećavam.
Dobro, imam ja simpatiju, šalim se, bukvalno nemam simpatiju. Ali dobro, možda posle ovog Vaskrsa možda me krene. Kažu ljudi da za Vaskrs trebamo, smo ustali rano, ja sam ustala rano, jeste vi ustali rano, kažu da je za Vaskrs to jako bitno, jer to znači ćemo dobro da radimo posao. Mada vi ste već dokazale kako vi dobro radite posao. I jednostavno mi je nekako veliko zadovoljstvo što se sa mnom ovdje danas. Jel znate da pjevate? Da. Ho, madam, pa ja mislim da je došao moment da ti nama nešto otpjevaš ovdje sada. Ajde, šta? Moraš nešto, što god želiš. Šta je ono, šta je, kad si se probudila danas, koje su ti pjesme eto bile u glavi? Svakako. Ajde, daj mi jednu. Pa ne znam tačno koju. Pa ajde, koju si mi pjevala pjesmu sad, nije bitno, samo mi otpjevaj nešto da čujemo tvoj glas. Daj nam malo tvoj glas. Evo, ćeš ja prva. I ja kad završim, da ti onda pjevaš. Možemo tako? Mm. Hoćemo tako? Znaš ti da pjevaš? Pa znam. Uaa, kako mi je najzad. Znaš ti da pjevaš? Ne voliš da pjevaš, ne znaš da pjevaš. Slab ljepotica. Evo, ja ću jednu, onako, izvornu, ajde tako da kažem. I inače, kad su mi došli u Špicu prije par godina, isto ovako je bila konstalacija, bila su mi neka presatka djece i ja sam pjevala Crven cvete. Ne znam jeste li čula nekad za tu pjesmu, ali to je jako lijepa pjesma. Jel jesi? Onda možeš sa mnom da pjevaš ovu pjesmu. Ajde, ja ću da krenem, pa ti možeš sa mnom ako bude željela da se priključiš. E, sad malo da pjevam. Može malo da pjevam? Mogu, a? I mi dozvoljavaš da pjevam? To. Evo, idemo. 3, 4, sad. Ej, crven cvete prerasla te trava, pet godinica nisam tebe brala. Kosovo mi pile krilom zuzu krije, da doše te pitao me niko nije. A ja i Božijeg blagoslova, ti ne daj da ti odem bez krsta i bez slave, ti ne daj Vidovdane da ime mi nestane cvete može, imam blagoslov za ovo, a? Jel može? Jel ti se sviđalo? Jez, zlato moje. E, nemoj da mi izdaš sad. Ajde, moraš sad nešto da pjevaš. Imam pesmu koju sam učila na horu. Zove se Bulka, Leptir i Bubamara. Ajde, slušam. Ima i Bubamara ti u ovoj pjesmi, si čuješ? Ovdje je Bubamara. Ajde. Za ovu sliku radosno oko životu daje ocenu 5. Na bulki leptir i bubamara krilima jutra miluju cvet. Ne diši vetre i ne govori, ne pomeri mi lepotu sveta. Hoću da čujem ovoga jutra šta leptir šapće bulki dok cveta. Za ovu radost živeti vredi i ovu sreću ne tako čestu. Ja nisam nikad videla nigde toliko lepote na jednom mestu. Ne diši vetre i ne govori, ne pomeri mi lepotu sveta. Hoću da čujem ovoga jutra šta leptir šapće bulki dok cveta. Šta leptir šapće
Buki dok cveta. Bravo! Imaš još jednu karijeru da dodaš na sve ovo i molim lijepo, neće da pjevaš. Najjača je, bukvalno, bukvalno je najjača. Eto, svašta smo nešto prošli, mislim da smo obišli ovaj praznik na najljepši mogući način. Danas trebamo da se smijemo, ali trebamo da budemo srećni, da budemo s našim porodicama, zar ne? Da. Bukvalno. A recite mi, koji je vaš recept za sreću? Kako vi volite? Šta vi volite da radite da budete srećni? Da vam bude lijepo raspoloženje. Ja volim da pevam. Volim da budem s mamom i sa tatom, sa porodicom. I volim da crtam. Lijepo. E, ćeš mi reći isto? Ja volim da slušam muziku. Da isto to da budem sa porodicom i da crtam. Molim lijepo. Ja, Vala, sve što ste rekla volim. A šta ti voliš? Jel voliš ovu torbicu, jel tako? Mogu li samo da je vidim malo? Ćemo ti ja u grad posle ovoga da idemo, a? Može, vodim te na sladoled. Ne posti se više, možemo na sladoled. Evo vidite vi ovo. Ona voli modu, jel voliš modu? Voliš da si modna, a? Šta voliš još? Voliš mamu? Voliš mamu najviše? Zlato moje, slatko. E, moram da vam kažem da vas mi očekujemo na Red televiziju uskoro, jer mislim da sve su prilike da ćete vi nama da se pridružite, izgleda. Fantastično ste odradile svoj posao i jako sam ponosna na vas. I hvala vam, jer ja nikad nisam vidjela više ljepote na jednom mjestu. I to je baš u ovom studiju i nekako uljepšali ste ovaj praznik još više. Tako da hvala vam. Hvala vam što ste došli u studiju sa mnom da se družite danas. Hvala vam što smo se malo ispričali, što smo crtali po jajima. A sada je vrijeme za najbolji dio. Ajmo, ajmo, uzima jaja odatle. Prvo ćete vas dvije kao sestre da se kucate jajima. Izaberite. Ajmo da vidimo ko ja dobija ovu trku. Idemo, pa koja pobjede na kraju? Pobjede. Jedna i druga, jel tako? Tako će i da bude. E, ajmo sad nas dvije. Evo ti jaje, hoćeš ti to? Ajde, bupi. Bravo, bre, kako si mi ga udala. Ajde, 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 evo ja ću, ali nema tu što. Bravo, bravo. Ultimativni pobjednik. Aj, sad moraš sa njima. Opa, možeš da šediš i dalje sa mnom kod mene. Uzmi ovo svoje jaje. Ajmo, idemo. Opa, slomilo se. Ajmo, idemo još jednom. Okreni s ove strane, Ljube. Ček, ček, ajde. E sad ona tebe. Opa! Znate li šta se dešava? Svi smo pobjednici ovdje. Ajde, nema, aj sa mnom ti jedan put. Tako je, bre. Aj, evo ja tebe, iako je slomljeno, da ispoštujemo priču. Ali da li ste vi svjesni da je svako jaje se slomilo ovdje? Što znači da smo svi pobjednici ovoga puta, ja bih rekla, zar ne? I zar nije to nekako lijepo, iako svi volimo da pobjeđujemo i da budemo prvi? Ček, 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 nazvije smo se malo... Evo nas, vratile smo se. Nazvije smo se malo pogubile. U svakom slučaju, želim da vam se zahvalim što ste bile moje gošće danas. Želim da vam se zahvalim što ste ovaj praznik provele malo i sa mnom. Ja sad vrijeme za porodicu i za onaj jedan dobri porodični ručak, zar ne? Hvala vam. Mnogo ste mi lijepe, najljepše. I znajte da ja vjerujem u vas i da znam da ćete da budete velike, šta god budete radile. I Hristos Vaskrse još jednom. Kako vi se tamo? Vajstin Vaskrse. Tako je. Srce moje, pa ti ćeš tek da nam dolaziš ovdje i da nam budeš najjača. Kad ti kreneš da pričaš puno, pa se nas dvije ovdje ispričamo. Što će to da bude? Slušaj, evo, Hristos Vaskrse, što ti meni kažeš? Hristos Vaskrse.